Dobrodošli u još jednu epizodu o Moja arena. Sa nama danas mladi glumac koji je za jako kratko vrijeme ušao u vaše domove i u vaše srca, iako glumi lošeg momka. Ako vam kažem da mu je prva velika uloga, glavna uloga u seriji Klan, onda vam je jasno da je sa nama Aleksandar Dimitrijević. Malo o njemu, o glumačkim početcima, o planovima, životu, ali naravno i o sportu, pričat će nam u narednih pola sata i da ja ne dužim, Aleksandar nas već čeka. Kao što sam rekla, sa nama Aleksandar Dimitrijević. Aleksandar je dobrodošao, veliko nam je zadovoljstvo što si sa nama. A nalazimo se u konjičkom klubu Graničar. Zašto si nas zove ovdje? Pa ovaj klub drža moji prijatelji već dugo godina i nekako stalno sam ovdje i vidim kako lepo rade i kako su predani ovom klubu i konjima, tako da eto, ono što sam ja mogao da uradim je da dođem da uradimo ovaj intervju ovdje kod njih. Tako da je, a inače sam ovdje i naučio da jašem. Tako da. Pa nama je posebno zadovoljstvo što si, bar meni, što si nas doveo ovdje, jer ja konje volim. A kada si ti zavolao ovu plemenitu životinju? E, ja nisam, svi kad su konji u pitanju, ono, pričaju kao od malih nogu i to. Ja sam relativno skoro ušao u celu ovu priču. Dobio sam ulogu u seriji Nemanjić. Mala neka uloga. I onda sam, pošto kad su mi u toj casting agenciji Piper tražili da napišem svoje veštine koje znam i ostalo, pošto sam znao da će se raditi Nemanjić, ja sam stavio da znam da jašem. Međutim, nisam znao, nisam nikad pre toga ni seo na konja. I onda su me posle toga zvali i rekli da sam dobio ulogu, ali treba da galopiram u sceni. Kao, znaš to? Reku, znam, naravno, to je. Kako ne? Kako ne, to je. I onda su rekli, ok, za 5 dana snimam. I onda sam zvao ove drugare i drugaricu ovde i rekao, za koliko možete me naučiti da jašem, moram da galopiram? I oni su rekli, pa od 2 do 3 meseca. Rekao, imamo 4 dana, sutra dolazim. I onda sam tu bio 4 dana, imali smo treninge ujutru i uveče i jahao sam konja i glesio se zove. Onako u početku je bilo prilično, nije me slušao, bio je onako, jer kad konji osete da ne držite pod kontrolom priču, oni rade svoje. I za 4 dana sam uspeo i naučio sam da galopim. Šta si uspeo za 4 dana samo? Pa bilo je, mogu ti reći, prilično naporno. Sve to bilo leto. U avgustu sam to naučio da jašem i bilo je ono, imali smo svaki dan po dva treninga. Međutim, mogu ti reći da je bilo onako, zacrtao sam sebi, moram da naučim i naučio sam. A dobro, rodno si i talent. Pa, moguće, tako da ne znam. Ali što je najgrđa stvar, na kraju nisam ni galopirao u seriji. Ono, kao trebalo je, pa kao ajde, galopirao sam, ali nije ušlo u seriju. Ali bar si odradio svoj deo posla. Pa da, šta je do mene, ja sam uradio. E sad, ono što sam ti pitala i prije početka snimanja, mnogo se ljudi plaše prvog kontakta sa konjem. Da li si ti zazirao? Pa, kako... Evo ja sad kad sam krenula da mazim, prvo sam se malo... Pa kako da ti kažem, nekako tad u tom trenutku nisam uopšte imao to razmišljanje jer mi je bilo samo bitno da naučim da jašem. Znaš, ono, nekako sam sebi zacrtao taj cilj i nisam, i bio sam u fazonu, ok, pa ako padnem sa konja, bože moj, šta to je nekako normalna stvar, ko uči da jaše konja. Tako da nisam osjećao, samo mi je bilo mnogo, nisam znao taj odnos snaga, da li ja treba konja da pritegnem ili da udarim nogom kad hoću da krene, razumiješ? I onda mi je drugar koji radi ovdje mi je rekao, čoveče, imaš ispod sebe životinju tešku 1 tonu skoro. Tako da nemoj da ga maziš, nego kao budi jak i to. Tako da kad sam postao jak, onda je krenuo da me sluša konj. E, a rekao si da si imao to 4 dana, 2 puta dnevno treninge. Kako izgledaju ti treninzi za početnike? Pa mi smo išli po ubrzanom kursu, tako da ne znam kako ide za početnike, ali u početku Nora, koja hajde da kažemo, vodi celu ovu priču ovde, drugarica je vezala konja, bila i prva 2 dana je držala uže za koje je konj bio vezan i onda sam ja išao u krug. Tako da smo onda te tehnike učili, a onda posle nekog trenutka, tad mi je malo, moram priznati, bio strah kad me odvezala,
kad je odvezala konja, bilo mi je malo... Ali je dobro prošlo, tako da... E sad kad si spomenuo Noru, ajde da kažemo da je ovdje prvo, vidit će gledati posle kadrove, prelepo, čak i ako je hladno, tako da leti je sigurno daleko bolje. Pa šta ljudi koji dolaze sve mogu da dožive ovdje? Da, ovdje ima pansion za konje, sportsko i rekreativno jahanje i treninzi sportskog i rekreativnog jahanja i kao i škola jahanja. Tako da tu rade Nora. Koja je profesionalno se bavi jahanjem konja. Ona radi sa decom i odraslima na tim časovima, daje časove jahanja. I imamo dva instruktora, ali tako? Tako je. Nora i Vanja su instruktori i oni vode celo ovu priču i kao neko ko je njihov učenik bio, mogu reći da su, i s obzirom da su me za 4 dana naučile da jašam, mogu da kažem da su veoma profesionalne i ozbiljne u toj priči. Još bi Nora rekla za sve od 7 do 77. Tako je, tako je. Da, ne znam za ti od 77 kako će, ali ako kaže, dobro, da. A reci mi, imao si dosta sigurno anegdota sa konjima. Jednu si mi ispričao, Iglesija sam jahao, Iglesija tu je njegov boks, međutim Iglesio nije trenutno u boksu. I nekako taj odnos sa generalno odnos čovjek-životinja je uvek zanimljiv. I tada kada sam počeo da jašam, on je bio onako prilično nezainteresovan za bilo kakvu naredbu koju mu ja dam da krene ili da stane. I bilo je taj prvi dan kada sam imao ta prva dva treninga, bilo onako baš teško zato što nisam znao kako da se, kako da ga pokrenem i kako da... Međutim, kada smo završili, pošto to ima pravilo, mislim da na svim ergelama i u svim konjičkim klubovima je tako, da kad dođete na jahanje, kad dođete na časove, posle toga morate da rasedlate konja, da ga okupate, da uradite sve to oko njega i da na kraju da ga prošetate, vidjet ćemo posle ovdje, i da ga uvedete u... Boks. Boks, da. I onda ja taj posljednji dan kada sam sve to uradio, uveo sam ga i on kao da je osjetio, okrenuo mi leđa. I ništa, ja sam rekao čao Iglesio, vidimo se, moram da palim. I on je kad sam krenuo ovuda, samo uradio ono prrrr. I okrenuo sam se ka njemu i prišao tu do boksa i on je spustio glavu, provukao glavu kroz boks i spustio mi glavu ovdje. Da si lijepo pozdravite. Da, da, tako da je onako baš bilo emotivno. Je li teško ukrotiti konja? Kažu su konji čoveku jedan od najboljih prijatelja, kao i psi. Pa da, mislim to dve, kako bih rekao, znaš ono, svi to vezuju za trotinet ili kola ili ono kao daš komandu, ali nije, ovo je živo biće koje isto ima neke svoje strahove. Neke svoje, neka svoja razmišljanja o situaciji u kojoj se nađe. Tako da, ali mislim, u suštini uz trening i vežbu sve je ono moguće. Tako da. E sad, ja bi se polako vraćala i otišla bi kod onog konja što smo rekli da je Maza, da mu se malo javimo jer se mazio sa mnom dok nismo počeli snimanje. Meni je generalno dolazak ovdje me oslobađa stresa pošto trenutno se nalazim u Novom Sadu. Ovaj klub se nalazi u Novom Sadu. Od stresa me oslobađa priroda i onda nekad odem i kod mene u Ivanjicu tamo da u prirodi budem. Međutim, Ivanjica je malo, duže mi treba da odem do tamo nekih 2,5 sata kolima, tako da onda, a ovo mi je malo bliže. I onda često dođem ovdje i ne moram, nekad dođem ni ne jašem, ali budem ovdje prosto. E, taj deo mi je zanima. Okruži si ljudima kojima je pasija, kojima su pasija konji. Pa šta čuješ od njih? Kakve oni anegdote imaju? Ili moram da ti daju neke savete? Svakakve. Pa mislim, znaš šta, generalno i kad dođeš ovdje, nekako konji su sve vreme tu i onda se ne priča mnogo o tome, nego je prosto ta rasterećenost kod ljudi koji dođu ovdje i ta prijatan osjećaj neki, da, kako ne. Tako da bile su ovdje i žurke i sve, tako da. I to sam htjela da, rekli ste mi da su i skoro bili, tada je bio rođendan od Norine ćerke, ili tako? Pa da, dobro, mislim žurke više u smislu da se sedne i kao da se... Ne znam, nego kažem ima i tamburaša. Pa ponekad se desi to, da, tako da, živi smo ljudi, tako da. Tako je, i zato pozivamo ljude da dođu u konjički klub Graničar. Mislim da smo
sve rekli što smo trebali. U suštini. E, a kad smo već u sportu, kako pamtiš svoje odrastanje u Ivanjici? Obično se deca prvo susreću sa loptom. Sad, da li je futbolska, da li je košarkaška, kako su tvoje iskustva? U mom slučaju prvo je bila futbolska lopta. Na ulici smo igrali, pošto nekako ta manja mesta u unutrašnjosti su karakteristično odrastanje na ulici. Gde opet ljudi deca nisu napuštena, nego su prepuštena. Da idu, imaju slobodu da izađu napolje, da mogu da se igraju na ulici, da provode vreme sa društvom. Na ulici nekako je prvo krenula ta fudbalska lopta. Pošto sam bio generalno mnogo brz, onda sam uvek sa strana igrao fudbal i čak sam jedno vreme trenirao fudbal u Ivanjici, u Javoru. To je neki, mislim, sastavni deo odrastanja svakog čoveka i svake osobe. Da nekako se odmah po polasku osnovno u školu krene i da se bavi nekim sportom. Tako da uvek sam pikirao to, sa bočne te pozicije. I u jednom trenutku mi je samo krenulo da hoću da budem golman. Jer me mrzelo u jednom trenutku više da trčim toliko. Mislim da si ti prvo jedna od rijetkih osoba koja izabere da bude golman. Da, meni je bilo to kao ne mogu više trčim, hoću sad da stojim tu i kad budu akcije da ja budem taj koji će braniti. Međutim, brzo me prošlo to i ispisao sam se sa fudbala i otišao sam na basket. E, ali čekaj, moram da ti prekinem pre nego što krenemo o košarci. Jesi imao nekoga koga si gledao kao klinac od fudbalera ili golmana? Jel si navijao ili navijaš za nekoga? Pa ja generalno nikad nisam imao te idole, da kažem. Ni u sportu, ni generalno, pa čak ni u glumi. Ronaldinho mi je bio ono u jednom trenutku. Dobro, Ronaldinho je svima. On je bio pravi umetnik. Sa loptom, a navijam za Zvezdu. Pa li pratiš Zvezdu? Pa vrlo, vrlo slabo. Mislim, to je nekako i to navijanje. Pa da, evo u posljednjih 6-7 mjeseci, kad god je neka onako značajnija utakmica, da li košarka ili fudbal ili bilo koji drugi sport, uvek mi se pogodi da imam snimanje u tom trenutku. Igraj slot kazino i na sve igrice sa Spin zvijezdicom. Dobijaš duplo više bonus spinova. Uz lop kladionice uvijek možeš više. Nikad nisam igrao kuma. Ali Seriju A igram sa kumom. Italijanska i sve ostale lige na betole.com. Igraš da dobiješ. Ole. Sa futbola prelaziš na košarku? Pa i to je vrlo kratko trajalo, pošto sam shvatio da nemam baš neku visinu za košarku, a i da budem taj playmaker, nisam ni za to imao i onda kao digao sam ruke, rekao ajde daj. Mislim, kao bilo mi je super, više sam to išao rekreativno, tako da... Kao u mladosti. Pa da. A u mladosti si se bavio boksom, nećemo previše pričati o tome, ali moramo da spomenemo da voliš ovu plemenitu veštinu. Da, meni je to super. Mislim, nekako sa filozofske strane i psihološke mi je dobra stvar, zato što je nekako posmatram to s te strane da pravim paralelu sa životom. Da ti je protivnik tu ispred tebe, odnosno ili neki problem koji imaš, a ne možeš nigde da pobegneš, ne možeš nigde da odeš od toga i onda moraš taj problem da rešiš ili padaš. Tako da to mi je nekako, tako sam to sa životom povezao i to... I dobro je filozofija. Pa dobro je, da. Dobro je ispalo na kraju. E sad dok smo pričali, kad smo se čuli, rekao si da si se bavio raznoraznim sportovima. Šta te je još zanimalo kad ti bio mlad? Pa sve, mislim, ali nekako je to najviše su se fudbal i fudbal, često i sad odem, na primjer, u ove balone, one balon sale, pa ponekad malo odigram. Pa vidiš da se rekreativno baviš? Pa da. Pa to me zanima. Dobro, teretana, naravno, to je trčanje, tako da. E pa da, vama i za glumu je neophodna kondicija. Da. Kako radiš na sticanju kondicije? Pa u teretana, uglavnom. Teretana, trčim, tako da, kad imam vremena. Mada... Nekad mi je i snimanje samo po sebi trening, pošto
si stalno u nekim akcijama i to. Sjećam se pre, sad kad smo snimali Klan, došao sam jedno večer kući posle snimanja, imao sam sve žive upale mišića, ono. Baš mi je bilo, taj jedan dan je bio baš onako naporan, što se tiče izdržljivosti, tako da. Ako se ne varam, trenirao si folklor, što mi je posebno zanimljivo. Da, bio sam na folkloru. To je opet nekako, ljudi koji nisu u toj priči i koji nisu upućeni, mogu reći da je to neka onako, kako da kažem, lagana disciplina, uopšte nije, jer baš treba dobra fizička spremnost da bi se čovjek time bavio. Pritom, sve te igre koje su mnogo teške i nekako to zahteva posebnu kondiciju da bi se time bavili. A naravno to što mi je posle taj folklor olakšao na akademiji kad sam bio, jer smo i tamo imali na glumi mnoge plesove, ne znam, i ostale te ritmičke stvari. Šta ti najbolje ide? Pa tango, salsa, sve živo. Tako da. To se ne možemo da te provjerimo. Malo nam je blato ovdje, ali napravit ćemo neku emisiju u zatvorenom. A ističu se i prijateljstva? Naravno, da. Ja, da, to je... U svijetu sporta pogotovo? Naročito, da. Tako da ti jesi glumac, ali eto, sportista si u duši, vidiš da smo otkrili. A inače, pošto sam pomenula boks, vodio sam jedan boks meč, bio sam kao onaj komentator. Opa. I to mi je bilo nikad veću tremu u životu, nisam imao zato što nisam znao šta treba pričam. Razumiješ, ono, bilo mi je kao... Sad sam obično to kad vodiš neku priču pa si komentator, moraš ti da upravljaš celom tom pričom. A ovdje kao sad, aha, dobra, pusti malo ljudi da se biju, da se tuku, da ne moram samo ja da pričam sve. Pa jel si se snašao, ja sam sigurna da jesi. Pa da, prošlo je dobro. I da mi pređemo na tvoju najveću ljubav. Može. Ajde onda da krenemo od toga. Za početak, kako si rešio da postaneš glumac? Jel to ide od malena ili... Upa, to sam rešio još u prvom razredu osnovne škole. Tad su bile, u osnovnoj školi su kod mene u Kirilo Saviću u Ivanjici bile su te dramske radionice. I onda sam išao tu na te radionice. Još tad sam se zarazio, stalno sam blejao, bio u Domu kulture, kulturnom centru u Ivanjici. Gledao predstave koje dolaze, filmove i tako. I nekako sam, meni je već u petom, šestom razredu osnovne škole bilo jasno da ću se baviti glumom. Svi su me pitali šta ćeš da upišeš, kažem glumu. Pa ne to, nego srednju školu. Srednju školu. Rekao, dobro, nebitno je srednja, šta god. Ali upisao sam gimnaziju i to sam srećan što sam završio Ivanjičku gimnaziju. Razredni mi je bio Dragan Vidaković, jedan mnogo veliki car. Posle toga sam krenuo na prijemni za pripreme i ostalo. Negde tu uspuci, ako se ne varam, osnovu i amatersko pozorište. Tako je, u srednjoj školi, da. To mi sve zanima, slušamo. Pa tad nije bilo amaterskih pozorišta bilo kakav vid amaterskog pozorišta u Ivanjici. I onda smo ja i drugar koji vodi ovaj klub došli na ideju, ajde da otvorimo mi. Za nas. Kao pa ko će da nas gledaju? Onda smo bili u fazonu, pa nek dođu roditelji i porodica, eto već imamo publiku. Publiku. Tako da smo tada, on je kasnije prešao u druge neke delatnosti, ja sam ostao u glumi i otvorio sam to amatersko pozorište u Ivanjici, doveo reditelja, više reditelja iz Srbije koji su režirali više tih predstava. Koji? I igrao sam. Prva predstava je bila Pokondirana tikva i to se sjećam da je režirala, tad nije režirao reditelj tu prvu predstavu, nego režirala moja profesorka srpskog jezika Daliborka Pavićević i ona je bila jedan od inicijatora da se otvori to amatersko pozorište. Dolazimo do fakulteta i tvoj izbor, to jest da li je izbor bila filmska produkcija ili je to bio izbor broj 2? To je bio izbor broj 2, pošto nisam... Pre neki dan sam pročitao negde u nekim novinama, piše da sam upisao glumu posle drugog puta. Što nije tačno, upisao sam je posle petog puta. Pet godina sam pokušao. Da. Međutim, kako nisam taj prvi put, te prve godine kad nisam upisao glumu,
ono, bio sam u fazonu šta da upišem. Znaš, nije mi se baš ostajalo u Ivanjici, a hteo sam da upišem neki faks i da unesem neke novine u život. I onda sam rešio da to bude produkcija na Akademiji umetnosti u klasi profesorke Dejane Prnjat. Ja sam i tu produkciju pisao sa idejom da svake godine izlazim na prijemni, na glumi. Tako da sam posle to petog puta upisao i kada sam bio prijemljen na glumi u klasi profesora Jovica Pavića, ostalo mi je dva, tri ispita na produkciji i diplomski. I onda sam bio u fazonu da već kad sam došao do ovde, daj da završim i ovo, tako da. I dobro je da si upisao glumu, jer evo da te pohvalimo javno, mada ti to već znaš da si vrlo talentovan i uživamo u seriji Klan. To nije bila prva tvoja uloga? Pa nije, imao sam neke manje uloge pre toga, tako da nije. Jer bi izdvojio neku ili da odmah pređem na ovu seriju? Pa to je tu Nemanjićima sam radio, tu u Ravnoj Gori sam imao isto neku malu ulogu. Recimo tekst koji sam imao u te dve serije, toliko sam imao za jedno prepodne na Klan. Na Klanu. Znaš, tako da mi onako Klan bio baš mi je... Ulazna karta za sve što se... Pa da, i nekako sam bio bačen u vatru odmah. E, baš to mi i zanima. Svi znaju naravno o čemu se radi u seriji Klan i svi je prate. Evo sad smo dočekali i drugu sezonu. Ali kako si došao do te uloge? Bio je casting, da, Piper je raspisao casting. Bio je širi i uži krug. I ja sam otišao na taj širi, pa sam prošao posle uži. Užem je Skerla radio sa nama radionicu. Svi smo radili sve likove. I posle toga, posle 15 dana, nas je pozvao, me je pozvao i rekao dobio si ulogu. Je li bilo teško glumiti Šoka? Pa ni, mislim, radili smo te pripreme, smo imali dobre, tako da je... Znaš, kad ti uradiš sve u pripremama i postaviš lik, nekako ti je posle lako da se igraš sa tim likom. Ali si se lijepo poigrao da su ljudi zavolili kriminalca. Što me plaši malo, da. Dobro, da, sa te strane, ako tako gledamo, da, ali sa druge strane su zavolili tebe i tvoju ulogu. Pa, to jeste, da, mislim. Dobra stvar je što je Šok postavljen tako da on nije nikakav heroj. I meni je drago, sam mnogo... mladih ljudi, naročito, to mi je bitno da mladi ljudi shvate poruku serije. Sa dosta njih sam pričao i oni su, nekoliko njih mi je reklo ono, ja sam gledao seriju i počeo te mrzim. Tako da je to dobra stvar, mislim, dobro je što se takvi likovi ne prikazuju kao pozitivni. Igraj slot kazino i na sve igrice sa Spin zvijezdicom. Dobijaš duplo više bonus spinova. Uz lop kladionice uvijek možeš više. Nikad nisam igrao kuma. Ali seriju A igram sa kumom. Italijanska i sve ostale lige na betole.com. Igraš da dobiješ. Ole. Aleksandre, dok si ti vraćao konja u boks, ja sam donela nešto. Naime, naš prijatelj emisije, Betole, daruje humanitarni tiket ustanovi koju ti izabereš. Naravno, poslije ćemo te maltretirati da odigraš tiket, pa ukoliko prođeš, iznos se uvećava. 10.000 dinara, izaberi gde šaljem. To će biti prvi tiket ili drugi u mom životu koji ću popuniti, pošto je za humanitarnu akciju ću to vrlo rado raditi, a ovaj... novac bih hteo da ode u
za pomoć društvu, za pomoć licima ometenim u razvoju u Ivanjici. To je udruženje u kom sam ja praktično odrastao, tako da će mi biti vrlo drago da njima pomognem i da njima to doniram. I nama je drago i nadamo se da ćemo i uvećati iznos i da ćemo dobro da odigramo. Na samom kraju ne mogu više da te zadržavam. Kakvi su planovi? Imamo još jednu seriju koju treba da spomenemo i kakvi su planovi? Pa da, ta druga serija zove se Zagledaj crne ruke u režiji Raše Andrića. To sam snimao paralelno sa Klanom. Neću te pitati šta bi sve voleo da glumiš jer tek si počeo i sigurao sam da imaš toliko želja, nego ću ti poželiti sreću i zahvaliti ti se što si bio sa nama i nadamo se da ćeš nam doći opet. To je da ćemo mi doći kod tebe negde ovako opet. Hvala tebi mnogo što si me pozvala da radim emisiju i mnogo mi je lepo bilo. Bilo hladno je do duše, ali smo izdržali nekako. Tako da. I želim ti puno sreće u daljem radu. Hvala takođe. Ostanite uz moju Arenu. Naš gost je ovako prognozirao. Naš gost u prethodnoj emisiji, Amar Mešić, nažalost nije bio uspešan u prognozi, ali naši partneri iz betting kompanije Betole osnovnu sumu od 10.000 dinara po njegovoj želji uplatit će humanitarnoj fondaciji Budi human.